Na Veliki petak Isus je osuđen i razapet na Golgoti gde je umro. Gledajući šta narodi vojnici rade sa njim, rekao je: Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. Veliki petak se smatra najtužnijim danom hrišćanstva. Na taj dan se ne služi liturgija, osim ako su blagovesti. Na Veliki petak se posti, jede se samo suvi hleb i pije voda. Običaj da se na taj dan farbaju uskršnja jaja, najčešće crvenom bojom koja simbolizuje Hristovu krv. Na Veliki petak se ne peva, ne veseli se. A od Velikog četvrtka do Uskrsa, nedelje kada je Isus vaskrsao, ne zvone crkvena zvona, jer su ona u pravoslavnoj crkvi znak radosti, nego se vreme bogosluženja i oglašenja umrlih najavljuje drvenim klepalom.